pa potražite nešto više i na ovoj internet stranici. Da čujemo mi i pet instrumenta. Mislim da je, da, ajde, dan, dva. To je to, to je to, Marina Živković, tako je. Hajde mori dan, dva, ljubav da ti dam ja, molit ćeš me, ne, ne, ne idi od mene. Hajde mori dan, dva, ljubav da ti dam ja, molit ćeš ti mene, ne idi od mene. Bravo. 4-1 je. Tako je, bili su brži, šta da radimo. Svaka čast. Ali naravno mi se samo igramo, tako da poklon iz Gomeca stižu za sve. Hvala. I da, kompanija Gomex, Noro, hvala, hvala ti, kompanija Gomex daruje naše goste. Hvala. Ja samo slobodno mogu da vam... Slobodno pogledajte šta ste to lepo dobili iz Gomexa, a Bojan će vam i reći šta ste dobili. Dakle, mogu da vam kažem da kompanija Gomex posluje upreko 100 maloprodajnih objekata iz Renjanine, preko 18 godina već kompanija Gomex radi, a proizvodi koji dolaze su iz sledećih proizvodnih linija. April, kućna hemija, zatim uvek treba, zatim panoni i kvak. To bi bilo to što se tiče Gomexa. Tako je, a mi sada slušamo Maruška, ali može? Može. Daniluške za vas, aplauz.
Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta, pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Salon Venčanica Tina, svet najlepših venčanica. Šijemo venčanice po vašoj želji. Iznajmljujemo i prodajemo venčanice na veliko i malo. Opremamo i druge salone venčanica. Posjedujemo i mašinu za vez sa 6 glava. Vršimo uslužni vez uz koji izrađujemo i program. Svet najlepših venčanica Tina. Neka vam najlepši dan u životu bude kao iz bajke. Salon Venčanica Tina. Ogledalo vašeg doma, PVC vrata i prozori, stolarija po meri. Uštedite do 50% toplotne energije. Gratis. Izlazak na lice mesta, predlaganje rešenja, uzimanje mera, ponuda, transport i ugradnja. Dobro ste čuli, sve je ovo besplatno. Kvalitetno, brzo, povoljno. Pozovite 060 0514 065 060 0514 065. PVC vrata i prozori, stolarija po meri. Ogledalo vašeg doma. I u TV Foti, neko će nam ispričati neki vic, neko će nam boga mi pevati, u svakom slučaju uživat ćete u narednoj rubrici. Tako je, krećemo od Mate. Evo ja ću jedan ovako kratak vic. Čeka baka tramvaj, stoji na stanici, oko nje su neki školarci i gleda baka, ne vidi dobro, ne ilazi tramvaj, kaže ona: deco, jel trica? Kaže, nije baba, stala si na liniju. Dobro. Bravo. Danilo? Ja slabo pričam viceve. I ne znam ih uopšte. Dobro, u svakom slučaju onda će devojke da pevati. Ne, devojke će pevati u moje ime, mesto vice. Dobro. Beki? Pa ja ću malo da se našalim ovako, ispričat ću vic za našu, za našu Danu. Aha, vic za Danu. Možda mi neće zameriti, ali je ovaj. Otišla Dana da peca, da,
umorila se od ovog života i upeca zlatnu ribicu. I kaže, ribica kaže, molim te Dano, pusti me, ispuniću ti tri želje. Dana razmišlja i kaže, a ne, tri, dve mi trebaju. Kaže, zašto? Pa dve, kaže, važi. Kaže, prva želja, kaže, neću više da se bavim ovim poslom, ne mogu više da gledam voditelje, kamermane, pevače, više mi dojadilo. Kaže, ribica gleda, kaže, važi, rešeno. Koja druga? Kaže, hoću da budem popularna, da me svi vole, da se družim sa poznatima, da imam dobrog muškarca, lepog muža, puno para. Kaže ribica, pa sve si to imala. Bravo, bravo, Beki, bravo. Evo ovako, on je Karleuš, kad priča viceve, onda se ljudi smeju prvi zvuk. Šta počne? Ja toliko to ne znam. Da počnem ja sa mojim vizom. Umrle su tri žene i sada sve tri odlaze kod Svetog Petra i Sveti Petar onako sedi i kaže, sad da vidimo šta ćemo, hajde da vidimo ko je koliko puta prevario muža. Ove, i sad kaže, prva žena, koliko si ti puta prevarila muža? Pa kaže, ja sam za ceo život 10 puta. Kaže, 10 puta? Kaže, da, u, kaže, katastrofa, ti ćeš morati, kaže, 40 puta da pročitaš Oče naš i 2,5 sata da klečiš na kukuruzim. Pa kaže, nije problem. Sad druga žena dođe, kaže, a koliko si ti puta prevarila muža? Pa kaže, ja sam prevarila jedno 15 puta. Jao, kaže, katastrofa, Sveti Petar, kaže, katastrofa. Ti ćeš morati 70 puta da pročitaš Oče naš, 4,5 sata da klečiš na kukuruzima i onda i ti možeš da ideš u raj, nije problem. Kad dođe treća žena i kaže, Sveti Petar, koliko si ti puta prevarila muža? Kaže, nikada. Kaže, nikad, nikad. Ma kaže, nikada, baš, evo, za toliko godina, nikada. Znači, kaže, baš nikada. Ma kaže, nikada. Kaže, ti možda ideš u pakao. Kaže, ona žena, kaže, kako ja upakao? Ove žene toliko puta su varale muževe, otišle u raj, a ja upakao. Pa kaže, vidi, Bog prašta grehe, ali gluposti ne prašta. Krajnje moralni. Jeste, došlo je vreme da uživamo u dobroj muzici. Mi ćemo zamoliti dame iz grupe Daniluška da nam se pridruže na sceni. I naravno, PMX Band. Aplauz za njih! Ovaj mirisni cvetak koji meni si dao predočava svršetak našeg opojnog sna. Jer polako već mene ova ružica mala, a to znaj boli mene, zato molim te ja, piši mi, makar najveće laži, samo jedno ti ne kaži, da već svršeno je sve. Piši meni da ja znadem, noću da ti se prikradem, piši mi. A i srce mi pati, jer sam sama još ja. I dok ljubav doziva, drugoj već snove daješ. Tvojom sne celiva, daje srca svog plaća.